ti film uđe si... Ako ti ja druže bacim volej nazad. Možeš da probaš, dođi. Ako ti ja bacim volejčinu nazad, molim te bre, ajde. završit ćeš na infuziji. Treba nam neko da snajpuje ovo ovdje. Pusti lava neka spava. Sad je situacija, sad treba da se snajpuje. Pusti lava, financijska direktorica. Sad! Ure, Sad je moment, bre. mislim da ste izgubile. Možemo krenuti, ljudi, možemo krenuti sad. Snajp! Snajp! To je juče svašta pretpostavljeno. Filica, ostaje Filica! Pobedili ste, mi imamo dve i vi treću ste dobili, to je to. Ajde sad reci Majo šta imaš. A ne, ti sad. Niti jednu partiju. Niti jednu partiju Aljo nije imala više poena od mene, mada moji ljudi ne vole, ne samo da ja igram s Majom, nego ne vole da igram s ljudima iz zadruge i s ljudima s kojima se imao svađu. Neki ljudi čim tebe podržavaju. Svađu ili nešto, ne tamo s tobom, da je sad da si kastalilo, 50.000 kojica, pre toga sam ja tako da sam ovo imala najviše ja. Da ni meni isto, nije kuš, to mi je ono. Ali ja volim da se vas dvoje blokirate da ponekad poigrate sami. Odblokirali smo se mi, Aljo, ne brini. Evo majku, koliko si ti zao čovjek, jebote, kako ti samo gledaš. Reći ću ja istinu. Ali možete reći šta, molim te. Ajde, životati. Daj snite svaki jednu pa i pitajte se. Ajde, koju ti istinu imaš o meni, daj jebote, više prijeće s istinama. Jesi siguran u to sad? Pa evo siguran sam, daj više, što mi prijetiš non stop i u live-ovima i mimo mene. I to neki dan si bila s Aljom, dogovorimo se, nećemo se prozivat, ovo ono, dogovorimo se okej. Sad ti opet indirektno kao za mene, jesam ubio negdje nekog i zakopao? Voda. Jesam pljačko nešto, šta sam uradio jebote? Možda mi prevaran. Pa to je opće poznato, da sam kurvar, lažov i prevarant. Anđela, pa to, Aljo, to se zna. Pa šta si odala ljudima na ovo? Što si ti mene zvao onda večeras u live-u? Što si ti mene zvao? I onaj da se poizvao. Da. Mogu ja da vas pitam nešto? Mogu da vas pitam ja nešto? Unešti se nisam ja zvao, rekao Aljo. Ja sam rekao, na kraju prvo sam rekao ne, onda sam rekao može pozovi. Filipe! Ej, Anđela. Majo, mogu da vas pitam nešto, molim vas. Ali ako slažete, u očima vam se vidi da li lažete. Jel vi volite jedno drugo? Tačno vidim i kod tebe i kod nje, vidimo. Pa vidiš, a šta vidiš? Tako si se nasmeo, oči ti se smeju, duša ti se smeje. Ne, nego si se napela ovako ko Aljo, stari prorok. Jo, Anđela, to su ti ja krivi što se vi volite. Evo pišu ljudi, to je ljubav, tako je. Anđela, znaš što ja isto imam mora da se pere pred narodom. Jer je voliš, Filipe. Vidi budale, pere. To je problem. Vidi budale, pere se. Jer je voliš ili ne? Vidi budale, pere se, ja igram protiv nje. Znaš šta ja imam problem, Anđela? Ja imam problem kad je ljubav u pitanju, ali mislim da to sa nekim godinama kada sazrijem će biti imam problem voljeti. Seratora, ajmo. Pa tako Seratora, vječito si govorila da volim samo sebe, da nikog ne volim. Nije tačno. A čekaj, Filipe, ti nju ne voliš ili je voliš? Ne volim. Aha. A ne nju, ne volim inače žene, ne volim žene što voliš muškarce. Voliš i muškarce, voliš svašta nešto slično to. Opa, i to, jel? Da. A rekao mi Anđela kad sam bila kod njega, čak i juče baš kad smo pričali na telefon. Jedino pede nisam još bio. Jel nismo pričali? A šta, o čemu smo pričali, aj reci. Ne znam baš. Da se ne prozivamo, da ne bude prestarenja. Ne. Nije bilo... To je početna faza razgovora. A je li bio razgovor o tome da se... A ko je koga zvao? Ko je koga nazvao? Ko je koga nazvao, da. Ja sam nazvao jednom. Koliko si ti puta nazvala? Ja sam nazvala, ja priznajem. Da, pa evo priznajem i ja. Ja sam nazvala dok sam imala live. Ali čekaj, jesam ja rekao pošteno. Dok sam imala sinoć live. Pa sam ga prekinula. To nije bilo sinoć, to je bilo preksinoć. To je bilo sinoć. Druga stvar, čekaj, okej. Jesam ja rekao ovako pošteno nazvao i rekao, ej, aj molim te,
se čuo, ajde odjeti. Drži se dogovora. Zato što jesi bio svjedok. Uostalom ćeš gledanost da ti nađe. Čekaj, ne možeš, ali ti ne dozvoljavaš drugima ništa da kažu. Ma daj bre, šta da kažeš sve laži? Ti si ostala cura u Zadruzi tamo za crnim stolom. Ma to si ti ostao ovdje sa tvojim bakamirama i Ante ZG da se pravdaš ne možeš javno... Čemu čekaj. Ja sam bio sa ovom devojkom. Evo, čemu spominjanje ljudi? Zamisli da ja sad tebi kažem za ovu... Ne sme da prizna takav čovjek i kraj priče. Čekaj, šta da je... Kući, izvinite, da li smem da budem sa ovom devojkom? Evo, mogu priznat. Volim jebat. Mogu to priznat. Pa nisam baš to rekao. Ako i nisi nešto o tome, možeš... Mislim, a ne znam kako nisam kad vidiš što hoćeš to sam. Da vidimo da li govori istinu Filip Carov. Zapisao je Anja sve. Sve zapisao. Mislim, volim, izjebem tako, mislim, ne razumijem šta hoćeš sad da ti kažem. Čekaj, aljo, kad me već imaš u live, ne možeš da glumiš glavnog aktera, pored mene živoga. Druga stvar, da li sam ti ikoga od tvoje podrške, od tvojih ljudi, ikada spomenuo? Naravno da jesi, svaki put kad smo pričali ti i ja, ti si mi 100 puta rekao šta se čuješ sa ovim, naravno da jesi. Ja tebi spominjam s kim si ti čuješ od tvoje podrške. I kada dođem kod njega Aljovića u Lemurice, moja volim te najviše, s tobom mi je najzabavnije, ti si mi posebno, ali si nekad naporna i ne mogu ja to da trpim nego pička, brate, ne sve da priznaj i čao. Pa valjda vam je ovo dokaz 4 godine. Znači, daj. Ovo nema nigdje, pa ja sam ovo slušao ljudi u Zadruzi 3 godine. Pa naravno, za 2 godine kasnije, hvala na te. Slušaj ovo, Aljo, znaš ti šta žena napravi? Samo se ćete da djebati. Znaš šta je riba napravi? Slušaj ovo, ja u drugoj vezi, totalno druga veza, ona se ustane kaže, ma daj to je smešno, on mene voli. Tako je, to je istina, evo dokaz, evo dokaz. U vezi sam, a kaže kakva veza. 4 godine u kontinuitetu. Gdje si Veljoni, malo prije smo te spominjali. Najslabiji ljudi kojim se od svih srama. Nema ti što je već bio, tad se radio sve prije. Brate. A slušaj ovo. Tad se radio već bio, Velja. Samo da ti ovo kažem, ali evo stvarno da ti kažem na fin način jedan. Nije okej. Aha. Ivanice, hvala. Pozdrav Ivanu. Pasko Bonaparte. Nije okej da spominjaš ljude, znaš, to je stvarno ružno. To se inače, da ti kažem, inače kratko si ovdje, kogod ima kodeks na TikToku, što se tiče streamera međusobno, čekaj da nešto naučiš, da nešto čuješ ako ti do sad niko nije rekao. Nikada se drugi tuđi ljudi ne spominju. Sada tebi je Ivana bacila, zamisli koliko bi bilo ružno da ja sada Ivanu koja je tvoja podrška, koja tebe žena voli i podržava, da ju pljujem. Ili recimo malo prije Zverka koji je podržao Anđelu. Je li to korektno i pošteno da ja... Samo da kažem nešto ako mogu, samo kratko, ljudi, samo kratko, uključit ću se na kratko. Ja sam recimo tu možda nekih 2 nedelje i u tih 2 nedelje sam vidjela da dosta ljudi to radi, baš to radi. Recimo sad Luko Malji baca neki tamo XY, ja kažem... Znaš ono kao šta to ima, kao nek da više ovo od odnosa sa mnom. To svi rade, Filipe, ovdje na ovom TikToku, to svi rade. Meni je to, ja to nikad nisam, meni je to jako ružno, Nisam ni ja, ali uglavnom svi funkcionišu tako, to je to. Zato ti kažem, molim te, ne spominji ljude, Evo i Velja se pasi. Evo i Velja se pasi Maji, kaže ona je luda. Ja sam luda, ja nisam luda. Ankice, nemoj se ljutit. Evo, pošto ti to tako... Ja upravo pričam, samo da mi utiram. Pošto upravo pričam o tim stvarima Ankice, a ti meni tako pišeš javno, evo ostat ću bez tebe, hvala ti, hvala i meni za druženje s tobom i tebi za druženje sa mnom, sad ću te blokirati, ne trebaš više nikada me podržavaš i da mi uđeš u live. A kamoli da mi sugeriraš dok ja nešto pričam šta bi ja trebao. Ankice, meni mama i tata nisu određivali šta bi ja trebao, pa ne možeš ni ti ni niko. To vi dobro znate, pustite vi Maju što Maja lupa. Ne može meni niko na svijetu se još nije rodio ko Filipu Caru može odrediti šta će i kako će. Da li giftom, da li podrškom, da li SMS-om, da li prijateljstvom, da li rodbinskom vezom. Nije se rodio taj ko Filipu može odrediti šta će Filip pričati, šta će Filip raditi, šta će Filip reći. U momentu kad idem da izgovorim nešto što tamo o tim stvarima da mi ti po drugi ili
treći put. Nema veze da li si bila ljuta ili si bila neljuta, evo ja ću te blokirat pa da si ti meni šta ne ljutiš više na mene i da te ja više ne ljutim i ne nerviram. Hvala tebi, ako me razumiješ, ja ću te blokirat pa nemaš više problem sa mnom. Možemo krenuti ljudi. Eto tako. Ko je posao ovaj bilo meni? Uj, ona meni kaže, žena, ti dozvoljavaš, ja krenem da pričam o tom. Nego nemaš kome da kažeš, nemaš kome da pričaš, pokušavam objasniti njoj. Sad ću ti reći nešto, Majo. Kad imaš problem, i ako imaš problem, ali to je, evo reći ti zaista realno, kad imaš problem ili nešto za raspraviti ili bilo šta, tu sam ja. Tu sam ja koji sam akter toga sa tobom za bilo šta. Razumiješ što se desilo ili ne znam ili ovo ili ono. Rješavaš sa mnom. Ne spominješ. Stani se pomni. Pričaš o prošlom vremenu. Ne, o prošlom vremenu, sadašnjem, budućem, kad? Šta, pa nisi jutro desilo, nisi popodne desilo. Ti stvari pričala si, iznala si o nečemu što se desilo prije. Ne bi. Da bilo? To traje. Što lažeš? Pa eto opet lažeš. Evo kad lažem, kad sam se vidio zadnji put s tobom, evo sad ću ti reći. Danas je drugi, ja sam se s tobom vidio 5. Ne. Znači pred 27 dana. Nije tačno, što pričaš ti? Pa pričam ja, došla si na svadbu mog druga 5.10. Ne, nije tačno, bila sam 6 dana. 6 dana sam bila. Ti si došla 5.10. i bila si do 8.10. Ne, bilo je pre možda... Da, ja znam, nemoj meni pričati. Bila A sam dobro, 4 nebitno, puta, evo okej, u pravu si.